И велики поздрав svima ljudi moji, ima Stojke Car. Danas ćemo igrati Minecraft. Danas imamo putovanje, tražimo piramidu. Da ne deli mnogo, da ne deli mnogo, idemo u video. Kao prvo nemamo hrane. Tako da to je loše. Ponao sam ovaj mač. I krevet. Mi se vidimo kada nađem nešto zanimljivo. Pa... pozdrav! Ljudi, nisam uspio da nađem pustinju. Tražim sat i po vremena. Ne mogu više, previše sam umoran. Izvinite ako me ne čujete, ali... našao sam ovo ledeno. Tako da... mislim da je vreme da završam epizodu. Ljudi... ajmo da se fajdamo. Hoćete? Gde si me do... dođe na fajt. Fajt kreće za 3, 2, 1, bum. Šta? Što neće, ljudi? Što neće? Ček. Evo! Uj! Pomedo! Mnogo lago, mnogo lago. Dobro. Udari ga! Udari ga! Ajde, ubij ga! Ajde, ma bre! Reši. Ljudi, nasto ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like i subscribe. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tada pozdrav!